Глава 17. И допаде дио племену Манасиину, а он беше првенац Јосипов. Махиру, првенцу Манасиину, отцу Галадову, јер беше човјек јунак, зато му допаде Галад и Базан. Добише дио и остали синови Манасиини, по породицама својим, синови Абиезерови и синови Хелекови, и синови Езриелови, и синови Сехемови, и синови Хеферови, и синови Семидини. То су синови Манасије, сина Јосипова, људи по породицама својим. А Салфад, син Хефера, сина Галада, сина Махира, сина Манасијина, није имао синова него кћери. И ово су имена кћерима његовим. Мала и Ноја, Хегла, Мелха и Терса. И оне дођоше пред Елеазара свеченика и пред Јозуу, сина Нунова, и пред кнезове и рекоше: Господ је заповједио Мојсију да нам се даде нашљедство међу браћом нашом. И даде им Јозуа по заповјести Господњој нашљедство међу браћом оца њихова. И допаде Манасији 10 дјелова, осим земље Галатске и Базанске, које су с ону страну Јордана. Јер кћери Манасијине добише нашљедство међу синовима његовим, а земља Галатска допаде другим синовима Манасијиним. А међа Манасијина бјеше од Асера к Махметаду, који је према Сихему, потом иде та међа надесно к становницима Ентафујским. Манасијина је земља Тафујска, али Тафуја на међи Манасијиној припада синовима Ефраимовим. Одатле слази међа на поток Кану, с јужне стране тога потока. И градови су Ефраимови међу градовима Манасијиним. А међа је Манасијина са сјеверне стране потока и излази на море. С југа је Ефраимово, а са сјевера Манасијино, а море им је међа. И с Асером граниће на сјеверу, а с Исахаром на истоку. Јер је Манасијино у племену Исахарову и Асерову, Бецан са селима својим, и Јеблам са селима својим, и Дорани са селима својим, и Ендорани са селима својим, и Тенечани са селима својим, и Магеджани са селима својим. Та три краја. Али синови Манасијини не могаше и загнати Хананеја истих градова, него Хананеји стадоше живјети у тој земљи. Али кад ојачаше синови Израелови, ударише данак на Хананеје, али их не изагнаше. А синови Јосипови рекоше Јозуи, говоречи: Зашто си нам дао у нашљедство један дио и једно уже, кад је нас множина и Господ нас је благословио довле? А Јозуа им рече: Кад вас је множина, идите у шуму и ондје окрчите себљи у земљи Ферезејској и Рафаској, ако вам је тјесна гора Ефраимова. А синови Јосипови рекоше: Неће нам бити доста ова гора. А сви Хананеји који живе у долини имају гвоздена кола, и они који су у Бетсану и у селима његовим, и они који су у долини Језраелској. А Јозуа рече дому Јосипову, Ефраиму и Манасији, говоречи: Велик си народ и силан си, нећеш имати једнога дијела, него гора нека буде твоја, ако је шума и сјеци је, пак ћеш имати међе њезине. Јер ћеш и загнати Хананеје, ако и имају гвоздена кола, ако и јесу јаки.